Odlično. Dobro došli. Odlično. Ovo je najbolje. Kako je to? Jel da? Uvijek. Rekla, hvala Bogu, da. Samo idemo, hvala. Vi sam odlično. Evo ga.
ga može na saku ili na košulju? Nemam pojma, ti da... Pa normalno na saku da stavljamo. Da, možda na saku, da. Na početku, na
crushing all I need. This ain't love that it's clear to see. Darling, stay. I don't know why I see.
naša veca, nastav je tako, u nama teče slovenska krv. Ume, brate, nekde, brate, nek tako. Prošao sam. Thank you.
čaj, tvoja čaj, niže. Thank you.
pesme na I go out.
E, evo te, da što. Da uzmem. Ne pomaže, samo dženge. Uve, zapušit će se njima. Zapušit će vama su gopera, doćete. Tarzan je proradio, ajde. Ovi mile, si imao situaciju. Majke. Bogo, bogo. Daj da se sopim. Kažu da u ovoj kući ima jedna devojka za udaju. E, ovo se ne računa. Prijatelju moj, imamo mi više devojaka. Ne može, samo jedna nama treba, mi nećemo više. Šta će to be glavljen? Doći, polako, nemoj tako mi ikada već. Stani, stani, bak. Mesta, družbe, družba, službe, službe. Šta sam sinoć obećao, jutro. Ti, preko granice neš preć, bude se. E, šta je to sinoć obećao? Ovo je sinoć, danas nema. Nema, vedno. Sve po 2 metra. Zove Gašića. Čekaj, samo da se mi pojačamo. Dobrila, treba se. Nemoj samo osve, to ne treba. Čekaj, prevodila sam nemačku. Kažu da im je momak dobar, pa da vidimo manja u tom čušu. Pa će mi biti dalje. Čestitam, Murad. Živi zdrav. Asad je dobar. Pecar. Voli pecar. Ajde vidimo li voli pecar. Dajde mi pecar. Ne, ne pit. Ne paš u ulazu. Dajdeš pecar. Da vidim li voli pecar. Zna pecar. Pito je da voli. Stomak je pod kor. Nije voli. Pito je da voli. Koji svaki pecar o šovoliki je. Ajde zemlja. Ajao. Oni će tući ma crepo i tamo. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Ajde. Ajde. E, bešto da. Bešto. Ajde. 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 Dobro, kume. Ajde. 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 Ja ću prvi. Nek su mi živi i zdravi. Nek su sretni i nek im je dugovečno. Čuo te Bog. A mi ćemo će biti maden. Sad imam i ti toga još. Nije to samo tako. Oči ti nas pusti unutra, a mi ćemo već nekako. Sad ćemo. Udvorim. Aleks. Pa ne rekao je ovaj. Sad idemo drugo. Pa ja. Čekaj, čekaj. Tani. Tri preko maden.
Ajde. Ajde. Jedan, dva. Čeka, čeka, čeka. Bože. Nema. Muzika. Nema, sve planile po. Čekaj, donesemo nastavke. Samo skini naočale. Ma ne, da. Samo. Samo je lepo staviti na peru. Pusti dve pesme, Mari. Ja može? Ajde. Tuci, ja može. Imaš dva. Hajmo. Oba, oba. Ajde. Ajde. Drugo, Mile, drugi opinati! Drugo, Mile! Bravo! Ja nešto da kažem. Sigurno pametno nije! Ovo je 9! Ovo je 9! Ovo je 9! On pregovara za snajka! Mene snajka ne interesuje! Mene interesuje Salka!
Da vidimo mi sad, on će li nešto za te našu mladu nuditi. Čekaj, mi! Čekaj, mi idemo u napad, tepice! Ukrašani idu polako, samo da, samo da se oglasimo. On je vozač, on nije navikao na ove sitne 10-20, ne moraš mi sve. Ajde, što? Nije se još spremio. Kasni i na svoju spadu. Gdje si bio? Gdje si bio? Gdje si bio? Jesmo dobili neku čujem sad, evo mi je sad ona izađi mlada. Ajde mi to rešimo.
Ali možeš da živo da očeš da se kartica, keš, sve. Nema fakture, ništa, samo keš. Nema keš. Može kartica, ima Mile ovaj portal za banku. Euro. Ej, vidi. Njega pitaj, nemoj mene. Mile, koliko je? Onda ti šut. Aj, soldova, plati, pola, gaj dobre, to je. Ajde, Burga! Ajde, a što su ono ove po 10 evra za policiju, jel? Pa navika! Policija, sam ja! Ne mislimo na kako je! Za žvaki? Mile, sve što ne znaš ne brojiš! To su neke ono stare pare, jel? Ovo je 12 dinara. Pa porinte, jebote, turske lire, ajde bježi! Mile, brate, dubok ti taj džep! Dosta volam, pa ajmo, idemo se. Imam ja još džepova. Tako je, Mile! Mora sto malo dole, ajmo pojačaj. Čekaj, ono malo pre Dobrilo dala, sad aj ti malo dole. Evo ga moja. Evo ja da uzem. Još, daj to sve. A mi ne vidimo ljubičasto. Pa nisam ti antikvarnica, da skupljaš u meni. Ajde, ovo što je bile! Sve se to troši. Ajmo, pojačaj to. Vlado, ajde, reći. Sitnio si ga, brate. Daj Rosi 500 evra. Ne diraj moje 500 evra. Ah!
braćo, puno sreće, puno sreće i vesela. Ova kuća da se zala u legovno prijatelja. Ova kuća puno sreće, puno sreće i vesela. Ovaj spal, otkud ti srce to, baš si opet došao, mesta stotinu, otio bi ljudišnju.
rezultata. Koliko sam